Ajde, čujete sad ovaj klip. Sjeti se sve. Jesi ti još uvek spletkara? Da. Sad si se popravila? Da. Dobro. Ja nikad nisam spletkarila iz zle namere. Ja sam samo čuvala informacije koje znam i onda kad me čačeš za stolom, ja ih iznesem. Dobro. A sad i to ne radim. Sad sam zaljubljena i ništa me ne zanima. U koga? A, nešto van? Ne bre, ovde. Ovde? U koga? Gde živiš ti? Ne znam. Mislim, nisam zaljubljena, ali sviđa mi se i dalje, bez obzira što se desilo. A, dobro.